Grupa građana i ekoloških aktivista simbolično je posadila drvo breze na Nišavskom keju u znaku njihove borbe da taj deo Niša ostane zelena oaza. Kažu da se protive seči stabala na keju zbog izgradnje dalekovoda. Okupili smo se da simbolično zasadimo jedno drvo kao poruku da želimo zeleni grad, da želimo dodatno ozelenjavanje keja, da želimo da kej ostane zelen i da ima funkciju za sport i rekreaciju. I ono što nam je bitno, to je da nema investitorskog urbanizma dalje, da znamo, imamo informaciju u kom pravcu se grad razvija, koji su planovi. To je neka poruka i neka vrsta javnog pritiska, jer ne želimo da i dalje seku drveće, da betoniraju kej. Vi sečete, mi sadimo, poručuju Nišlije preko Facebook grupe Sačuvajmo kej. Danas smo priredili jednu izložbu građana, crteža kako naš kej treba da izgleda i kako to strahujemo da može na kraju da ispadne. I jednostavno zahtevamo da budemo jedan faktor s kojim će se razgovarati. Građani koji će dobiti obaveštenje šta se radi, kada se preduzima i na šta će to sve ispasti, odnosno da dobijemo i 3D prikaz i apsolutno sve potrebne dozvole. Građani su više puta protestovali na keju negodujući zbog radova koje izvodi Elektromreža Srbije. Iz Elektromreže su ranije saopštili da imaju sve potrebne dozvole za radove koji su neophodni za stabilnije i sigurnije napajanje strujom.